sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Snažan zemljotres pogodio jutros u 7 časova i 7 minuta centralnu Italiju. Kako prenose italijanski mediji, zemljotres je bio jačine od 5,7 do 6,1 Richtera. Epicentar je bio u Jadranskom moru, nekih 50 km od Ancone. Potres se osetio i u Sloveniji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Za sada nema informacija o povređenima ili šteti.